imamo mnogo projekata i planova napisanih u planu kapitalnih investicija. I jednostavno, nekoliko gradskih budžeta bi bilo malo da sve te projekte realizujemo. Procenjujemo šta je najneophodnije, šta je najveći prioritet i za šta imamo novca u tekućoj budžetskoj godini. Ja znam da nova zgrada hitne pomoći jeste potrebna, ali sa druge strane znamo i da oni ipak imaju kakve takve uslove za rad. Nisu potpuno bez uslova za rad. I ako birate u određenom trenutku da li je potrebno da smestite 150 mališana više u vrtiće ili uradite možda neki drugi objekat koji je zbog samog koncepta potrebniji, onda izaberete to. Neću da kažem da vagamo jedno ili drugo, ali i to će doći na red. S druge strane, zgrada hitne pomoći je planirana u ulici Ćirila i Metodija, na parceli iza koje su sagrađene stambene zgrade i imamo neku dilemu urbanista da li treba da ostane na tom mestu ili je treba translatorno pomeriti ka drugom ringu i možda na parceli koja je veća i bolja za realizaciju izgradnje zgrade, pre svega zbog parking prostora vozila hitne pomoći. Tako da će se to rešavati u nekom narednom periodu, a da li će biti izrađeno u toku 2023. ili 2024. takođe će zavisiti i od finansijskih mogućnosti.